inače, kako bi rekao, deo moje kućnog vaspitanja, znaš, ovoga. I kad sam ja stavio šajkaču, vidi, malo se pojavljaju klinci sa šajkačama, što je mnogo lepo, znaš. To je taj povratak. I klinci su bolji od nas, ja to stalno pričam, oni su mnogo bolji od nas i bit će mnogo bolji Srbi od nas, ali mi moramo da im pomognemo u tom procesu. Znači, mi moramo da ih osvestimo, da im objasnimo šta je srpstvo, da ih usmerimo, razumeš, da ih usmerimo ka crkvi, da ih usmerimo ka tradicionalnom vaspitanju, to da brane svoju državu, razumeš. Jer mi ćemo imati, ja to pričam od korone i mislim da ljudi to ne shvataju, koliko naših želi da se vrati sad. Jer na zapadu je situacija loša i ekonomska i sve. Jedan gomila ljudi hoće se vrati zbog ovoga transgenderizma. Jer ne žele da im deca slušaju u obdaništima i školama to o polovima, rodovima, čudesima, raznoraznim. I gomila ljudi hoće se vrati. Ali ova država baš ništa nije preduzela. Znači, mjesto da imamo jedno ministarstvo za dijasporu, da imamo ceo set zakona, da im ponudimo šta, gde da ulože novac, mislim, šta da rade, kakve su poreske olakšice i tako dalje. Umesto toga mi smo to zatvorili skroz za njih. Imao sam priliku da vidim par puta, pričam s ljudima koji su probali nešto, pa im carina zadrži mašine po 6 meseci na carini, pa ne možda otvore ovo, pa poreska služba, pa ovamo, po nama, na kraju im propadne posao. Znači, to ne može da se dozvoli. Znači, mora da se napravi takav set zakona za njih da im se olakša. Znaš, ako već primamo ove nesrećne migrante, što niko ne zna zašto dolaze ovde i šta oni rade, znaš, ako smo primili 100 i nešto hiljada mladi Rusa, koji su popravili finansijsko stanje, ovi što izdaju stanove, ali ti su Rusi svi prozapadni. Evo, kada su bili izbori u Beogradu, 4% je glasalo za Putina od tih mladi Rusa. To su Rusi koji nisu Rusi. To su u stvari, kako bih rekao, Rusi kojima se sviđa ta ideja. Mislim, oni imaju to nakaradno viđenje kapitalizma, jer nikad nisu živjeli u kapitalističkim državama. I oni gledaju to, znaš, ovo, ti blogeri, tiktokeri. Kompleks zapada imaju. Jeste, znaš. Tamo je samo važno kako da se provedeš. A i neće da, na primer, ima i stvarno mnogo, što meni ne smeta i čak mi je lepo zato što sam u mladosti dosta dobro govorio ruski jezik, ali ga nisam dugo koristio i onda kad probam s njima da prozborim, oni neće. Oni u 99% slučajeva oni forsiraju da pričamo na engleskom. Zato što, kažem ti, oni čak nas koji smo proruski raspoloženi, meni to, prošle godine kad sam nešto išao na aerodrom, pa sam ostavio kola na onim parkinzima tamo oko aerodroma i dečko koji me vozio Rusi, on kaže, vi niste normalni, vi volite Putina, mislim, mi smo pobegli od Putina i tako dalje. Interesantna je ta, prosto sociološki eksperiment, znaš, ovoga. Oni žele da budu zapadnjaci. Oni žele da budu zapadnjaci. Ja sam bio na ovom koncertu Ramštajna, mislim da je pola njih bilo Rus. Mislim da je verovatno više se čuo ruski nego bilo koji drugi jezik. I to je taj kompleks tih naroda koji su, eto to, oni hoće da budu, znaš. To je česta pojava i kod naših gastarbajtera, kad odu tamo hoće se uklope, pa deca neće govore, ja sam to gledao dok sam, kad sam bio u Nemačkoj, deca neće govore srpski, nego govore nemački između sebe i tako dalje, jer im se čini da smo mi kao, eto, kao primitivni, mislim, zaostali i tako dalje, tamo je sve bleštavilo, sve je super. Tako da to je izmena svesti, to je ovo, vidiš, kod nas je to manje uspelo, kako bih rekao. Mnogo manje kod naše omladine uspelo, mi smo tu prilično rezistentniji bili. Mora da priznam, Rusi su i duže vremena bili u rasulu nego mi, naš ovoga, i bila je veća stega za vreme komunizma, pa kad je pušteno, onda je otišlo klatno, znaš, od onoga krajnje levog je otišlo u krajnje desno, znaš, ovoga, dok se smiri malo, treba neki period vremena. Naša omladina nije ta, znaš, mislim, ne računajući neki centar grada ovde, veliki grad, ovo većina naše, mislim, ja radim sa decom i sa mladim ljudima i, mislim, to je baš okej generacija. Ona je jako zbunjena generacija. Jako je zbunjena generacija zato što ne znaju ni sami šta da misle. Znaš, ne znaju sami šta da misle zato što je to sluđivanje koje ide neprekidno, u stvari izuzetno agresivno. Znaš, neprekidno sluđivanje.
Mi ćemo morati to da vratimo na početak, znaš, moramo to da vratimo za početak, zato što to je veća opasnost nego vojni napad na Srbiju, znaš. Vojni napad, čak i da uspeju, je privremeni. Na kraju će da odu, evo, u Republici Srpske sam, kad sam ja išao, bili ovi vojnici, oni vojnici, pa se povukli, ali tako, mislim, znaš, zato što jednog trenutka odu. Kulturni imperializam i izmena svesti i stanovništva je mnogo zbiljnija priča. To je nešto što mnogo veću štetu pravi ovom narodom, mora se borimo protiv toga. I mnogo mi je tužno što učestvuju naši u tome, znaš, mislim, naši profesori, naši neki ljudi učestvuju u tome za neku sitnu materijalnu korist. Znaš, sitnu materijalnu korist. Par hiljada evra, neki seminari po inostranstvu. Tužno je to, meni je to tužno, ali mislim da je slika generalno pozitivna, znaš. Jer ti ako gledaš mene, mene interesuju trendovi, znaš. Znaš, to ide gore, dole, ide gore, dole. Srpski trend, kad kažem srpski trend, a to je ovo što ja zovem srpski put i uzlazni put, svake godine je malo bolje. Svake godine je malo bolje. Znaš, ja idem po crkvama, mislim, nekad držim predavanja, znam puno tog ljudi. Znaš, to je potpuno neverovatan trend. Znaš, ti sad, puno mladih dolazi sa decom, je li tako? Mislim, ljudi se vraćaju toj tradiciji. Znaš, pogledaj, recimo, meni je zanimljivo sad ovo pozdravljanje. Ko se pozdravljao sa Bog ti pomogao i Hristos Vaskres? Niko, praktično. Pre 10 godina, pa, tu i tamo poneko, mislim, neko koji je baš ovog. To je sad postao vrlo čest poziv, ovaj pozdrav. Naročito kad odeš u unutrašnjost, ljudi na ulici. Bog ti pomogao, mislim, znaš, ovog. To je to, znaš, mi se vraćamo zato što smo mi stari narod, jako je, strašno jako to arhetipsko naše. To je strašno jako, mi smo stari narod, dugo vremena smo bili u tome. I kad represija prođe, to se brzo vrati. Ja stalno uzimam primjer Rusa koji su 70 nešto godine bili u tvrdom komunizmu. Kad odeš sad u Rusiju, od komunizma nije ostalo skoro ništa. Praktično ništa. Ostaje Lenin tamo da truli na Crvenom trgu i to je to. Nema više, znaš, oni su se, vidiš, vratili pravoslavlju, vratili su se tradicionalnim vrednostima, brane Rusiju. To je to u stvari. I ja mislim, isti će trend biti kod nas. Mi samo moramo nekako da isečemo ove otrovne pipke koje ovde puštaju, znaš, te neke organizacije raznorazne koje vode te neke kao edukacije, znaš. To kao neke radionice i edukacije, znaš. Znači, radionicama i edukacijama se ispira mozak klincima, u stvari. Znači, inkorporiraju im se te takozvane zapadne vrednosti. Zapad nema više nikakvu vrednost. Ako su imali jedno vreme te vrednosti, oni ih više nemaju. Nemaju sigurno. Mislim, oni su potpuno odustali od svega. Mislim, su od svega odustali. Američko bilo ono in God we trust. Ali tako? Koji Bog? Mislim, oni sad izrečito kažu da oni koji veruju u Boga su ludi. Američko udruženje psihijatra rekla da religiozne osobe treba lečiti kao psihički bolest. Kao Bog ne postoji. Kako možda veruješ u nešto što ne postoji? Ali tako? Pritome, nema toga više. Zapad je završena priča. Zato mi moramo energičnije da se borimo. Ne može više ta retorika zapadne vrednosti, moramo da usvojimo ono što je na zapadu. Vidiš, sad je ta Eurovizija došla do kraja, kako bi rekli. Mislim, to je trend koji gleda on. Ja, meni je interesantna Ruslana koja je pobedila tako na Ukrajinka, sledeće godine je bila na Majdan. A tako. Prošle godine, kaže moja žena, šta miš ko će pobedi, kažem Švedska, pa kaže ti ne gledaš Euroviziju, otko znaš kakva je pesma, ja kažem Švedska ušla na to pak, pa će da bude pobednica Eurovizije, kakve to veze ima, kakva je pesma, to baš nikakve veze nema sa pesmom, to jednostavno je promocija nečega, neke ideje, pa je bio onaj Klaus Wurst, je li tako, sa bradom, pa polako, i na kraju je došla osoba koja ne zna šta je, je li tako, nebinarna osoba, mislim, ali tako, koja je množina, oni, očekivano. Mislim, ništa tu nema neočekivano, znaš. Eto, to je